Pozdrav svima. Ovo je Wish & Go broj 24. Tenis se onako u značajnom obimu vratio, ne baš skroz sa publikom, ali jednim velikim delom da. Završen je turnir u Rimu, Novak Đoković je peti put osvojio trofej tamo, 36. njegova Masters titula. Međutim, meni je pripala ta čast da ja kažem da je ovo prva naša emisija, prvi podcast Wish & Go koji radimo uživo. Jej, čekali smo ovo dugo i boga mi najavljivali smo od neke treće, četvrte epizode, tako nešto. Malo smo se i onako odlučili da daš baš sada bude taj prvi korak, zato što smo imali ova dešavanja u Rimu i ovo finale i super, evo, zapravo poenta je da što više imamo interakciju sa vama, dragi gledalci, i naravno postavljajte pitanja, mi ćemo se truditi pred krajem emisije da odgovorimo na što god je više moguće vaših pitanja i ono, baš sam uzbuđen, baš se radim što imam ovaj prvi live. E sad ovako, pre nego što krenemo onako da pričamo o tenisu, u naslovu našeg podcasta za ovo izdanje, ovu 24. epizodu, stoji da je Novak osvojio ponovo Rimsko carstvo. E sada, da li ti znaš koliko je rimskih imperatora rođeno na tlu Srbije? Ili su ruski klasici, ili su rimski imperatori na tlu Srbije? 17 njih. Ozbiljno. 17. I jel Cezar? Ako neka nije imena, Cezar, ne priznajem. Marko Aurelije, ništa. Valerije, Maksimijan, Herkulije, Avgust i tako dalje. Gaj Galerije, Valerije, Maksimijan, Avgust i tako dalje. Ja sam mislio, kad u svakom slučaju, vrlo, vrlo onako bitan istorijski podatak, ali ajde, možemo da napravimo tu neku paralelu Novaka i imperatora tenisa svetskog i ponovnog osvajanja Rima sa rimskim carevima. Kad si rekao taj naziv, ja sam mislio da ćeš da kažeš da smo mi to ime smislili i pre nego što Đoković osvojio Rim. Jer smo pričali, gospodin, čije ime ne znamo da pominjamo, nikako. Zabranjeno nam je. Zabranjeno. Tu je, evo ga tamo. Tu je, ali nemoj, znači, ma mora da je špion bio neki, znači, najstrašniji, ali ajde. Zvaćemo ga drug Marko. Drug X. Konspirativno, drug Marko. Sa gospodin X, dakle, se dogovaram kako da damo i naziv ove emisije. I kao, kako ćemo, ajmo Novak u Rimsko carstvo. Pa i ako izgubi, nema veze, kao, znaš, već je osvajao 4-5 puta, znači, to je to. Ali dobro, svoj Rim, i to je naravno ključna tema naše priče večeras, ali hoćemo da krenemo sa tim ili ćemo malo da se dotaknemo dama, pošto si ih ti doticao dosta tokom prethodne sedmice u kabini, ali gledajući tenis. Ne, o toliko naopako može da se shvati da je to strašno. Što si radi? Pa kakav si to sada? Ja sam ozbiljan, ti se smeješ, nema pomoći. Na što si pomislio? Pomislio sam na onaj klip sa onim gospodinom što je doticao alkohol. Da. Nema vese. Pa dobro, da, krenut ćemo od ženskog tenisa. U principu šteta što je tako završeno. Bio je jak turnir. Igrale su u finalu Simona Halep i Karolina Pliškova, dakle prvi i drugi nosilac, i stvarno se očekivao onako vrhunski tenis i to je izostalo. Nažalost, zbog povrede Karoline Pliškove, donji deo leđa je u pitanju, odigrala je svega 6-0-2-1, koliko je to, 9 gemova. I morala je da preda meč. I to u stvari nije druga predaja protivnice Simone Halep na ovom turniru, već, odnosno nije prva predaja protivnice Simone Halep na turniru, već druga. Njoj je predala Julija Putinceva zbog istog problema, a i Muguruza se žalila na problem sa lumbalnim delom leđa, tako da ja ne znam šta to Simona Halep radi svojim protivnicima, koliko ih šeta levo desno po terenu i koliko naporno moraju da rade kad igraju protiv nje, ali eto, čestitke za 22. trofej rumunske teniserke u karijeri. Ima niz nevjerovatan. Pre pauze jeste izgubila polufinale Australije, ali je posle toga uzela Dubaj, pa od povratka tenisu uzela je Prag i uzela je sada Rim. Tako da ona ima svega dva poraza, neki Adelaide na početku godine i polufinalu Australije od Muguruze izgubila, ima 20 pobjeda. Tako da je ona baš u dobroj formi. Dobro, ona odlučila da ide na Nadalovim stopama, dakle da propusti US Open, puca na Roland Garros, za razliku od Nadala, ona je osvojila sada Rim. I dok je igrala Prag, znam da je bilo, ona se pitala da li će da ode u New York. Tek kada je došla valjda do polufinala Praga, ona je odlučila da odustane od New Yorka, bar je tako zvanično bilo. Možda je ona već ranije odlučila, ali tek je posle polufinala Praga rekla ok, ne idem u New York, i to je bilo neki meč lopti su njene rivalke imale u Pragu. Znaš, to je jedva ona došla spašavala do kraja. Spašavala je dosta, ali eto, uspjela je. Tako da verovatno je malo imali sreće, malo igrom slučaja, na kraju ipak uspjela da dođe do titule. E sad, meni je posebno zadovoljstvo bilo da gledam Azarenku,
koja je stvarno i na US Openu i ovde onako, ovaj, kako da kažem, ne može se reći osveženje, jer ona je iskusna igračica, ali super vidjeti ponovno na turu. Dobro je da se vratila posle svih onih poteškoća koje je imala u privatnom životu. To je ono što je suština priči. Eto, Vika je sada još jedna mama sa velikom titulom. Izgubila je od Osake finale US Opena, osvojila je pre toga Cincinnati kada je Osaka predala i evo sada je u Rimu stvarno učinila maksimum koliko god je mogla, ali jednostavno nije vredala protiv Muguruze, zaslužena pobjeda Španjkinje, međutim videlo se da je već onako prazan rezervoar Azarenke, jer ona je u subotu igrala finale New Yorka, US Opena, i onda je odmah u nedelju došla u Evropu i čini mi se već u ponedjeljak ili utorak stala na teren. U sredu, je li tako? Ali dobro, tri dana je imala da se navikne, naravno, i jet lag i Cincinnati, igrala dosta mečeva za redom, tako da je to ogromna doza akumuliranog umora u stvari bila kod Azarenke. Čak ja sam šokiran bio da je ona ipak odlučila da igra, jer ako kad ušla u final otkazuje Rim 100%. Da, li video si kako igrala? Da. Dakle, nije to bilo kao doći ću, pojavit ću se. Moram ti kažem nešto, igrao sam deco, nemojte se kladiti, ali odigrao sam protiv nje, Venus, igrao sam na Venus protiv nje. U prvom meču. I pazi, Venus imala set loptu. Jeste, znači, i naporno je bilo. I naporno je bilo, jedva je bilo, jer zaista, iskreno, nisam očekivao da će tako brzo, što ti kažeš, ti jet lagovi se ostalo, da će to tako brzo da se reši, da će da odigra tako dobro. Zaista nevjerovatno. Zaista svaka čast, onako kapa dole za Zarenku. Kažem, dobro je da je rešila sve te privatne probleme koje je imala. Tu je bilo neke frke oko starateljstva nad detetom, pa je ona na kraju dobila dete i onako stabilizovala se. Ponovo je emotivno okej, i eto, može da se posveti tenisu. Vidjet ćemo, odmorit će se, ima nedelju dana sada pauzu pred Roland Garros i Roland Garros će da bude ozbiljno. Pa dobila je Sofiju Kenin posle Venus Williams, dobila je sa 12-0. Tako 12-0, da, eto, nije bila... 12-0 Grand Slam šampionku, čoveče, to je stvarno bilo nevjerojatno. Ovo osvoji Australiju početkom godine. Ok, nije igrala Kenny ništa specijalno, stvarno je bila loša, ali 12-0 viško. Ajde, jedan set da bude sa nulom, ali dva za redom, tako da se eto Kenin vratila, u stvari otišla do Pariza biciklom. Meni je drago zbog Danke. Danka, naša drugarica, je bila kod nas u gostima i moram da priznam, nekako im dajemo krila. Kako dođu kod nas, tako proigraju. Počne dobro da igraju. Miša osvojio Kizbil. Krajinović proigrao. Nole počeo da igra dobro. Noli igra dobro već 15 godina. Danka je prošla kvalifikacije i onda je dobila fenomenalno, znači Gergis i Benčić, razbila ih je. Da. Juli je dala gem. Što je čudno, nije Juli u nekoj formi, ali opet tako gem... I ti si radio protiv Merkels, ako se ne varam, ona je odlično počela, imala break, ili tako? Jeste, ali ona je bila agonija viško. Ono je mentalno i kondicijono bio toliko zahtevan meč, koliko god da može agresivan tenis da igra Danka Kovinić. Elis Mertens je igrala bez pokušaja da je diskreditujem, ona je top 20 igračica i treba zaslužiti dođi tu. Igrala je kao na ITF-u Domžalama četvrta kategorija. Baloni, pimplovanje, Danka je sve izbacila što je mogla da izbaci. Ovo je totalno ubila ritam, pripremala se za servise, lagano, dinamika nigde nije postojala u meču, igralo se na nekom sporednom terenu, naravno bez publike, i onda je to tako izgledalo mučno i naporno. I eto, nije se u tim uslovima, kada je onako veliku pobedu, bitnu pobedu pre toga Kovinićeva ostvarila, došla u treće kolo, ipak nije mogla dalje. Vidi, Mertens je videla da nije šala, da Danka igra sjajno, break na početku i onda je izvukla sve kečeve u svim rukavima koje ima. Znaš. Da, ali to je takvo pimplovanje pa, bilo, znamo, to je bilo to je to. Stvarno ružno, baš ružno za gledanje. Pa znam, ali to je tako. Ja mog druga kocu koga pozdravljam, razvijem sa balonima i onda napravim ponje, kažem idemo, on kaže šta idemo, bip, i krene svađa, počinu ljudi da dolaze i gledaju spektakl na terenu, na centralnom terenu Čukića. Dobro, ti osim teniskog pritiska praviš i taj mentalni veliki pritisak. Onako, pa si zato izgubio posljednja dva meča od mene? Posljednji nisam izgubio, 6-3-4-3, tako da jao, kad završimo, dobro, izvini, ono, može da se o tome raspravlja. Iskusno. Ono ti priznajem onu jednu pobedu i to je skroz okej. A ovdje si to vam počeo da se vraćaš, a? Dobro. Pa jesam. Dobro. Možda. Dobro. Dobar je ženski turnir stvarno bio. Srećom nije kiša pravila probleme, iako je baš onako pretila. I
Halep je juče svoj meč protiv Muguruze, u nedelju dakle, počela po kiši. Mislim, i Muguruze svoj meč protiv Halepa očigledno počela po kiši. Ima logike. Pljuštalo je, ali šljaka je. I onda šljaka trpi, igrale su dva gema onako po kiši, razvedrilo se, stale su padavine i onda su mogle da odrade meč onako kako treba, a ti imaš jednu interesantnu situaciju. Ja da krenemo s kraja. U stvari, odmah posle ceremonije je u Rimu danas počela da pljušti kiša. To je takva sreća bila, jer da su... Pa počela je, zapravo dok je ceremonija bila u toku, znači, kiša je počela padati nekih 15 minuta po završetku meča. Da Novak nije napravio break ono na 4-3, da nije tada završio tako furiozno meč, da se otišao do taj breaka, možda bi prekinuli i onda ko zna šta bi se desilo i naravno naš podcast ko zna na šta bi izgledao, tako da morali smo malo i da se onako kockamo sa sudbinom, ali smo imali sreću. E sad, ja imam pitanje jedno za tebe u vezi sa ovim vremenskim nepogodama za tenis. Da li veliki turniri, da li si takvog stanovišta ili ne? Da li moraju bar na jednom terenu da imaju krov? Pa veliki turniri da, i zapravo to jeste cilj. Čak bi trebalo uskoro da bude i obavezno. Ima ošmek, kao znaš, bude se tamo kiša, pa... Da, ali šta je poenta? Poenta je da televizije sada vrše veliki pritisak. Jer kada padne kiša, televizije koje daju veliki novac da bi prenosili te mečeve, imaju problem. Među njima i sport klub. Znači, krene kiša i mi šta ćemo sada? Imamo posle tog tenisa, imamo neki fudbal premier ligu koji treba da prenosimo. Znači, tu je sada već ozbiljan problem. Znači, moraju da zaštite prava televizije i gledalce na kraju krajeva, veliki turniri. Tako da su sve češći ti zahtevi da svaki veliki turnir, a to znači svaki Grand Slam, što evo sada i jeste slučaj, da svaki Masters mora da ima krov bar na jednom terenu, bar na centralnom terenu. O Mastersima i pričamo, hiljadarkama pre svega, i mislim da bi to bilo skroz ok. E sada, kad bih ja hteo da izlačim negativne konotacije iz ovoga što si ti upravo rekao, ja bih tebe pitao, pošto si veliki ljubitelj fudbala, da li ti onda kada si već tenis uporedio sa fudbalom, odnosno sa terminima odigravanja utakmica koje su zakucani, to je to, bilo kiša, bilo sneg, bilo šta, da je fudbal muški sport, a tenis ipak ne? Ma jok, što, kako? Pa ne znam, pitam. Nema, svašta. Nisi aludirao ni našta? Ne, majke, ma nema veze. Mislim, sad su dva različita sporta, ali... Ma znam, šalim se, nema veze. Ma ne. Slušaj, ajde samo da kažem, jer zaboravio sam na početku, bili smo mnogo uzbuđeni što smo live prvi put. Ovo nam je 24. emisija, tako? Šta kaže broj 24, numerologija? Sad smo došli do toga, da. Da. Šta misliš? Broj 24, jedan od brojeva... Čega? Označava novi početak. Čega? Veliki uspeh, mnogo para. Ljubav i majčinstva. Totalno sam promašio. Eto. Pa dobro, okej. Da nije treće na putu, a? Okej. Da nije drugo na putu. Ne znam, vidjet ćemo. Dobro. Ajmo sad da se mi lepo posjetimo onome što najviše zanima, naravno, sve nas, jer okej, da smo Rumuni, onda bi mnogo više pričali o ženskom tenisu. Imam kolegu Rumuna. One što juri Simonu Halep stalno po svim turnirima i ona neće da mu da intervju. Gabriel, naš kolega koji, i ajde ne samo da juri Simonu, da juri nas, pošto mi dolazimo mnogo lakše do svih i onda juri nas da mu obezbeđujemo ljude, ne samo Novaka, nego sve žive. Ali vidi, tu je specifična situacija, on je to i objašnjavao. Simona Halep ima jako, jako neprijateljski stav. Mnogi kažu opravdano, ali u svakom slučaju neprijateljski stav prema svim medijima u Rumuniji. Nije neprijateljski, nego odbojan. I to vrlo. Da, samo prosto ona ima obavezu za broadcastere, to mora da da izjavu, inače bude kažnjena sa tim što naravno njoj nije problem i da plati ako treba da ne da izjavu, kao što je Novak na kraju krajeva posle meča protiv Karenje Buste napustio, nije hteo da održi konferenciju, misli šta je za njega 10-15 hiljada kazna kad mu se nije pričalo, stvarno razumem. Ovo je potpuno, ali hoću da kažem, prosto, evo, živimo prosto u zemlji koja trenutno ima mnogo, mnogo kvalitetniji muški tenis od ženskog. Imali smo ovde u Srbiji dve prve igračice sveta i tada je bilo zaista mnogo interesovanja i za ženski tenis, ali evo sada interesovanje ljudi je prosto više ka muškom, tako da i mi više pažnje posvećujemo muškarcima, logično. E sad, rekao si dve prve na svetu. Ana jeste osvojila Grand Slam i bila je prva, Jelena nije, a bila je prva. Koliko misliš, digresija, dakle nastavit ćemo naravno dalje, koliko misliš da je... Rešeta, govedarica, večera, samo pitanja. Krenulo, pa palo mi na pamet. Da li
na bilo koji način može senka na to prvo mesto da padne ukoliko igračica dođe do najviše pozicije bez Grand Slema. A šta, pazi, mislim, senka. Prosto nema senke, ali karijera nije potpuna. To stoji. Znaš, to stoji. Mislim, sad, i Rios je bio prvi na svetu, on nije osvojio Grand Slam. I prvi junior na svetu. Tako je. I šta sad, kao, oduzmemo to prvo mesto? Nećemo, ali nedostaje ti prosto da bi bio pravi veliki šmeker, nedostaje ti taj Grand Slam. A ja sad tebe da pitam. Ajde. Šta je važnije, prvo mesto ili Grand Slam? Grand Slam. Ja mislim. I to koji? Ne, nije bitno. Mislim, sad, ako kategorišemo, ajde, kao Wimbledon, ima nekako najveći značaj, ali Grand Slam je Grand Slam i mislim da je važnije uzeti, više ćete ljudi pamtiti kao osvajača Grand Slema nego kao prvog igrača, mislim, tu je negde, ali samim igračima, Jelena, ako pitaš, ona će pre, ona bi se vratila i pre bi uzela onaj famozni ovaj US Open 2008. Da, ono finale kada je igrala, ono finale protiv Serene, nego da bude ovaj prva na svetu. I to finale, i to nikad neću da joj oprostim, ja njoj neću da oprostim, zato što je imala Serenu. Ali Jelena je imala, ona je imala onaj fazon, znaš, ona je toliko neposredna devojka i ona toliko ima taj ronaldovski fazon da ona kada prima servis, ona gleda sebe gore u ekranu. Znaš, da vidi kakav je kadar. Prosto, eto, isto kao Ronaldo, kada da gol, odmah gleda da li u kadru, znaš. I mislim da je to jako, jako uticalo na njenu igru u finalu. Pitaće me kada i ako je ugostim ovda, svakako postoji neka ideja i prepiska da bi to moglo da se desi. Običaj je Jelena samo da dođe u Beograd. Muški turnir je bio po meni spektakularan. Dakle, stvarno, toliko dobrih mečeva, toliko drama, uzbuđenja, svega i svačega. Ok, nismo imali neke najboljih igrača sveta. Opet je bilo, bili su manje više osim Federera, svi tu. Ajde, nisu došli tim iz Zverev, naravno, koji su igrali finale US Opena, ali vrlo, vrlo kvalitetno takmičenje i nekako tako dugi mečevi. Nije da ono kao navikli smo se na betam, pa je sada brzo zbog šljake. Ne, mečevi su trajali prosto, svaki set je trajao po sat vremena, bar je meni tako zapalo. Pa jeste, i sad se ja vraćam i na ženski deo žreba, isto su bili dugački mečevi, a zaista. A pogotovo finale danas bilo dugo, a? Ne, finale nije. Se naradio ruku, danas. Ruku na srce. Uf. Koliko si bio jadan, ja. Koliko je trajalo? 32 minuta. 32 minuta. Bez zagrevanja. Bez zagrevanja. Meni i plus ceremonija. Meni 32 minuta, 5 gemova. Nakupilo se plus ceremonija posle. Jo. Tu su malo otegli, znaš. Novak i Fića kad su krenuli, evo sad me boli 88 minuta prvi set. A dobro, da pričat ćemo sad, o tome. Da, pričat ćemo da se, o tome. Da se distanciramo, mislim, stvarno nekada, to smo i u studiju danas malo pričali sa Marijom, jeste da nekada zaista nekako kada krene ono prebacivanje nije prijetno, ali sve u svemu radimo divan posao, privilegije, uživamo u tome, tako da stvarno uglavnom uživamo kakve god da si to. I kad su ti dugi mečevi, a ludilo kao taj Novakov i Filipov set, to je stvarno živanje gledati komentari. Ne, malo se mi šalimo, naravno postoje i kvalitetni i manje kvalitetni mečevi, ali baš kao što si rekao, u Rimu ove godine su uglavnom bili na najviše mogućem nivou i stvarno je bilo uživanje gledati i raditi. Novak je došao do titule na kraju, zaista nije bilo lako i kada se pogleda njegov put do titule, mnogo oscilacija. Svi smo čekali prvo da vidimo meč protiv Karusa, zato što je bilo samo 10 dana nakon onog famoznog događaja u Njujorku, iako smo i ti i ja očekivali, to smo pričali u prethodnom podcastu, da se to neće vidjeti, primetiti zapravo na Novakovoj igri ni na koji način. Zaista nije. U tom meču on je bio fokusiran, spreman. Videli smo međuvremeno i one kadrove iz Rima, ona zavitlavanja sa Ulijem, sa Vajdom i tako dalje. Dakle, sve je tu onako fit, ali prosto nije lako bre kada živiš taj život sada, meta si svakoga. Bukvalno svako te sada rešeta. I to mora da dolazi do Novaka, ma koliko da proba da napravi neki zid I da ostane nekako netaknut, to mora da nekada prolazi kroz te barijere. Ma, sigurno to dođe do njega, to uopšte ne treba sumnjati da je tako, to ne treba dovoditi u pitanje, međutim on ima takvu sposobnost regeneracije, takvu sposobnost nerazmišljanja o tome, to što ti kažeš, udari u neku blokadu i jednostavno odbije se, uopšte ne utiče u tom nekom smislu na njega, na njegovu izvedbu, na njegov rezultat. On kad dođe na teren, to je, on je u nekom transu,
on se ubaci potpuno u taj film, ali to ima veze verovatno, mislim, ne samo naravno sa pripremom, nego i sa svim onim što on priča o svesnom disanju, o vizualizaciji, o jednostavno oživljavanju tog momenta koji će se desiti u nekom ranijem trenutku i stvarno ima strašnu sposobnost da izbaci sve to iz sistema što mu ne prija i što je okrenuto negativno ka njemu, da je to zaista onako za primjer i za učiti. U stvari koliko uspe da... To da se nauči. To se nauči. Pa pitanje je da li se nauči. Pa pazi, možeš nekim vežbama, nekom samodisciplinom, nekim raznim varijantama i trikovima da dolaziš do nekog nivoa, ali ovo što on ima, tako je rođen. Pa ima i toga, naravno, nekome se to lakše primi, da tako kažem, nekome teže, ali definitivno postoji velika, velika doza vežbe u svemu tome da nađe način, modus neki funkcionisanja da ga to uopšte ne dotakne. Pa to je meni odavno jedan čovjek rekao, nevezano za to, kaže, moraš da budeš kao impregnirani mantil, znači samo ono cak-cak, padne kap, cak-cak, samo se odvije tebe, ali mislim, kako? Treba doći do tog nivoa. U svakom slučaju, hoću da kažem da zaista nije lako sa svim tim teretom, a on na ramenima i u glavi ima ne znam koliko tona svega i svačega, igrati tenis. I krenulo je super i protiv Krajinovića je u narednom meču bilo zaista dobro, doduše Filip je odigrao kao bog prvi set i da nije bio preko puta dobar Novak, Filip bi dobio taj set protiv bilo koga bez problema. E onda u nastavku, naravno, kao što se to toliko puta dešava kada outsider dobije prvi set protiv favorita, što se samo ne dešava kad igramo ja i ti, jer ja nastavim da igram dobro, a outsideri obično krenu da padaju i onda izgubi, tako se desilo Krajinoviću. Pa u principu da. Mislim, na kraju krajeva to se desilo i Švarcmanu u drugom setu, ali bio je već umoran i tako dalje. Meni je drago mnogo zbog Filipa. Ne zato što je izgubio naravno meč od Novaka, opet drago mi je što je Novak prošao dalje i osvojio trofej. To su sad ono konflikti dvostrukog privlačenja. Suština je da Filip može da igra kako treba, da može da igra kvalitetno u kontinuitetu. To je pokazao u Americi, to je pokazao sada u Rimu. Ok, naletao je na Novaka koji je šampion inače, a taj brejkova posebno. I jednostavno čak i najbolji Filip nije mogao mnogo. Da je, kažeš lepo, bilo koji drugi teniser bio sa druge strane mreže, taj set bi bio onako ubedljivo rešen za Filipa. E sad je samo bitno da on, da Fića pronikne u tu tajnu kako da drži taj nivo tenisa stalno. To je ono što je njemu nedostalo. Međutim, čini mi se da ćeš se složiti, pretpostavljam da hoćeš, da je dobio tu određenu dozu discipline koja mu je tako nedostajala u nekim ranijim sezonama. Pa delo je da je sazreo. Baš je disciplinovan, onako vojnički, ide poen po poen. Dobro, malo je i onako život promenio, da kažem, malo neka shvatanja, onako neke prioritete složio drugačije, znaš, tako da to sada se mora da se reflektuje na igru. Šta misliš, zašto Novak igra tako dobro taj brejkove? Zato što ga se plaše. Imaju veliki respekt, imaju problem, ne znaju šta će kada dođe stani pani, ključne poene, njegovi protivnici naprosto ne odigraju na dovoljno visokom nivou, on je tu stabilan, on je tu kao brd. Mislim da je to, na zašto? Jer šta je... Kao ledena santa koja stoji, koja onako samo preti i ne možeš mu ništa. Ja mislim najvažnije ne pokušavati ništa spektakularno, samo se držati svoje najjednostavnije igre. Jer tada je on je pritisak najveći. I ako si disciplinovan i ako radiš ono što najbolje znaš da radiš, najmanje šanse, najmanje prilika, to jest šansa da ćeš napraviti grešku. On je u ona tri tie breaka protiv Federera na Wimbledonu napravio jednu grešku. Pazi, jednu grešku. Federer ih je napravio, slagaću te, 19 ili tako nešto. Da li je 16 ili 19 bilo, tako ali nešto. Dosta je grešio. E sad, znaš šta je tu još jedna stvar? Noletovi protivnici znaju kako će on da odigra. Dakle, on tako igra stalno. I onda traže od sebe nešto više, to što si ti rekao, ne traži, ne izmišljaj neke, ne znam ni ja sad, nemoguće udarce. Igre svoje. Drži se onoga što znaš da može da proći. E sad, ali ako ti to, ako sada držiš sigurnu loptu po dijagonali, dobit ćeš kontru s njegovog bekenda po paraleli, ne može da omane. Znam, ali ako si došao već do taj breaka, to je već uspjeh sam po sebi, došao si sa nekom igrom, prema tome nemoj sad da izmisliš nešto novo, znaš. To svi treneri govore, to si ti govorio sigurno svojim
učenicima. Ništa, ali kad vidiš ono prazno, pa znaš, pa povuče te da odigraš, a ono izađe ovako napolje, tu si pao. To je to. I onda jednostavno, Novak to ne radi. Pre svega, Novak sebi ne pravi probleme. A onda na taj način napravi probleme protivniku. Da. Dobro, onda je posle Filipa su došli problemi protiv Kepfere, baš odigrao onako prenervozno daleko ispod nivoa. Ne znam, ne verujem da je pocenio Kepfera, jer trenirao je sa njim jako dobro, je studiozno analizirao Kepferovu igru na početku, ali prosto nije funkcionisalo. I tu su počele zapravo te velike Đokovićeve oscilacije. On je forehand sa kojim je osvojio Cincinnati i koji je išao super na US Openu, mu je potpuno stao i u tom meču i u polufinalu protiv Ruda. Takođe, forehand bio jako, jako problematičan, ali prosto, kao što i sam Đoković kaže, na šljaci je najteže izbeći oscilacije, jer je toliko zahtevna podloga i toliko moraš da radiš i da igraš više udaraca nego na drugim podlogama, tako da je sasvim normalno da ćeš napraviti više grešaka. Pa da, i ono što smo ponovo videli, to je da Novakov protivnik mora da odigra svoj najbolji tenis ikada i opet ne zavisi od njega da li će da pobedi. Novak, ako je samo malo iznad svog proseka, bit će dovoljno za pobedu. Novakovu. Pa tako je bilo i polufinalu, četvrtfinalu Schwartzman i Nadal. Tako je. Samo Schwartzman da igra bolje nego što može, što je uradio. Da. I Nadal koji je pao, daleko, daleko pao, dobiješ 2-0. Dakle, ja ne znam, ja mislim da su samo dva igrača u istoriji dobili Nadala ono straight sets na šljaci. Ne znam taj podatak, eto, tako to je onako zanimljiva statistika. Da. Pa eto. Tako da dobiti 2-0 Nadala na šljaci, to je stvarno nešto neverovatno. Kako ti se čini, pomenuo si Kepfera, rundu pre meča sa Novakom, čini mi se, igrao je protiv Musetija. Ovaj mali Italijan, tinejdžer. Bio je povređen, nije mogao da se... Ali ne veze, kako ti se generalno čini Kepfer? Museti. A Museti? Museti, da, onako 18-19 godine ima, igra jako lep, jednoručni backhand. Da. Onako lepe mečeve je odradio u Rimu ove godine. Super, super deluje, građa fantastična. Dakle, stvarno, da sam teniser, volio bi da sam tako građen. Nema šta, dečko, zaista ima glavu. Deluje mi da ima glavu. Znaš, toliko je zrelo igrao u nekim trenucima da... Može da bude, ja mislim, ozbiljan igrač. Da, Nišikori je dobio onako bez... Dobri, Nišikori i Vavrinka, obojca su dobijeni. Slažem se, ali vidi, protiv Nišikorija je moglo da mu se desi to da popusti i da padne kada je ostao bez seta. Da, ali je igrao, Vavrinka nije igrao. Upravo to, Vavrinka nije igrao ništa, da. Vavrinka, kao što si ti lepo rekao, nije mogao da pogodi bazen. Olimpijski vazduh nije mogao da pogodi. E sad, Nišikori je bio drugačiji, ali okej, i super je što u stvari Italijani, naravno, pored Foninija, Berettinija, Čekinata, dobijaju neke mlade igrače, pre svega mislim na Sinera i na Musetija, koji mogu onako vrlo lepo da se umešaju u neku ozbiljniju rezultatsku priču u narednim godinama. Italijani su imali onako jako lepu generaciju ranije od Panate i Pietrangeli na kraju krajeva i ozbiljna su teniska nacija sa velikom tradicijom i sad imaju vrlo jak lobi u federacijama, pogotovo naravno u ATP-u, jer je Andrea Gaudenci ovaj predsednik. Inače, Gaudenci je jedan ekstremno sposoban poslovni čovjek. Kad ga se setim kako je igrao, pa i posle ovako nekako, što ne deluje tako, ali ispada da je čovjek biznis mag, znaš, tako i došao na kraju do ove pozicije da bude na čelu ATP-a. I svaka čast na tome. Da. Neko kaže kao Novak je došao do pobede, a nije imao za protivnika igrača ne iz prvi 10, nego čak ni iz prvi 15. Schwartzman ali bio... to nema veze, zato što su ti Novakovi igrači dobili neke jače igrače. Tako da su zasluženo došli do tog meča Kepfer sa njim. Kepfer mu je sklonio Monfisa, Rud mu je sklonio Berettinija, Schwartzman sklonio Nadala. Master je dali, sklonio ga zato što ga je dobio, ne zato što je... S tim da nije Schwartzman stao u polufinalu posle pobede protiv Nadala, nego i Šapovalova onako na mišiće ozbiljno dobio i to u tiebreaku odlučujućeg seta. Pa jeste, ali sad ajde, nećemo da sad ovu emisiju posvetimo lamentiranju činjenice da svi napadaju i dalje Novaka, ali stvarno je neverovatno. Dakle, ja sam juče video naslov ESPN-a gde su napisali, dakle, posle Đokovićeve pobede protiv Ruda, naslov je bio Đokoviću kazna zbog nepristojnog izražavanja,
tačka zarez, Simona Halep u finalu Rima. Ej, to nije normalno. Znači, da tebi umesto pobjeda Đokovića protiv Rude, finale, ulazak u finale, tebi bude ovo kao zato što je dobio novu opremu koju je, by the way, prošlo toliko, misli, čovjek je nešto opsao, nisi čak ni čulo, Adel Nur mu je dao opomenu jer je pretpostavio, pošto znaju sudije vrlo dobro srpski jezik i naše psovke zna ceo svijet, naravno, tako da su i sudije naučile. Pa dobro, bio je i nole eksplicitan, tako da... Jeste, i zaslužio je. I okej, okay, i dobio je, ali sada je to glavna vest, isto kao što je bila glavna vest da je slomio reket ono dan pre toga. E, vidiš, tu sam, upravo sam o tome hteo sada da pričamo. Šta meni jako ide na živce? Novinari, mediji, sada pokušavaju da iskonstruišu nešto što nema veze sa mozgom. I sada počinju da objašnjavaju oni Novaku na konferencijama da treba da ide na neke tretmane kontrole besa. Kao anger management, kao da ide da pa da on nešto sad priča sa psihijatrima i tako dalje i tako dalje. I oni će to da forsiraju kad on bude rekao neće, e vidiš neće, a treba mu, a znači napravit će sada neku priču ni oko čega. Bukvalno ni oko čega napravit će čoveka na ne znam ja, nekoga ko ne može da se kontroliše ili sam nije kriv. Mi jasno. Sam je kriv. Znači uradio ono što su samo čekali. Ket pa, 10. Mislim, dobro, ali vidi, to je on, to je Novak. Pa znam. Pa šta ako je slomio reket? Pa i Benoit Paire je slomio reket. Ne, govorim o Njujorku, naravno, bože moj, sašta, pa rekete lomimo svi. Ma. Pa smo živi zdravi i lomit ćemo ih još. I nije to dobar primjer. I nije Novak dobar rekao, primjer, pa koliko para košta reket? Viš ko oni mogu, mi ne možemo. Pa, šta je tebi? To ti kažem, ali zato kad znam da ću da ga menjam, onda ga iskasapim. Onoga si, jesi s Kocom isto igrao? Kada si slomio reket. A to si slučajno slomio reket, za skoro je bilo. Bacio sam u žicu, ali sam pogodio šipku. I onda je puku. Ali dobro, jedan moj stoji kod direktora u kancelariji kad sam igrao na svetskom novinarskom prvenstvu u Beogradu protiv nekog Poljaka. I vetar, i ubi me vetar, i bio sam ko Nole, samo sam kukao na taj vetar i neku svinju odigra čovjek i ja. Bambe, razbijem ga i nisam ga baš onako muški razbio i onda sam ga one stub od mreže, zvekete, i tu sam ga doradio onako potpuno i sada jednoga posebno stoji njegov leš u Nemanjinoj kancelariji. I treba, zaslužio je takav tretman reket ne, kada je već bio tako loš. Mislim, neću da, kad kažem Novak je sam kriv, samo hoću da kažem da je zbog svega što se izdešavalo, da su ga čekali, najmanju grešku su mu pa čekali, da, povod. A on je napravio veliku grešku, naravno, i onda smo došli dotle. Ali vidi, čak i famozni Ben Rotenberg, čuveni novinar američki koji gradi karijeru na pravljenju kontroverzi, je se javio i rekao, citirao je ESPN i rekao, ama ljudi dosta više. Znaš, ko stvarno skinite mu se više sad i vi. Da, majke, moguće da je on to rekao. Jeste. Jeste, ovi čovjek koji je... Ali morat ćeš mnogo toga da uradi da se opere za sve ono što je pričao ranije. On to neće uraditi, on je Novakov kritičar veliki i on ne voli Novaka i on će da nastavi tako, ali ako je čak iz njegovog mozga došlo kao, ajde skinite mu se više, onda znaš, jasno onda... koliko su preterali. Jeste. Ali dobro, mislim da je za Đokovića najvažnije da titulama i pobedama sada vraća sebi mir, da vraća samopouzdanje, da zapuši usta svim... To je najbolja osveta. I to je najbolja osveta. To je najbolja osveta svima. Najviše boli kad vide kako on podiže pehar. To je za njih stvarno sada ono najgore stvar. I svakom učast na tome. I jednostavno to je taj modus operandi koji mora da postoji i Novak to radi na najbolji mogući način. E, moram da kažem, zaboravio sam danas u prenosu, pošto imam onaj antimalerozni statistički podatak koji kažem tek na kraju, jer ako kažem na početku pa Novak izgubi, znaš i sam naša kletva koliko su moćne, mi smo krivi naravno. Meni neće zaboraviti kad sam radio Tipsarevića i Federera, koje beše to godina na Australian Openu, 2008, tako beše kad su igrali onih 5 setova, onaj strašan meč. I koliko ja je mislim bilo, da je 8, da. Koliko je bilo u petom setu na kraju, dali 10-8 za neka Federer. Neka je, da, bilo da. Neko klanje. I Janko, znači igra se game za game, recimo da je tada bilo 8-8 i Janko ima 40 ništa. I ja komentarišem taj meč u 7 ujutru, obnevideo, ne znam gde sam, pošto je meč počeo u 2 ujutru, recimo. I ja se zabrojem i kažem gem za Tipsarevića, a bilo je tek 40 ništa. I izgubi taj gem.
i Federer napravi break i dobije meč. I majstore, šta si ti to radio, Nebojša, tebe izgubio, rekao, jeste, ja sam, čovjek je tamo 5 sati ginuo na terenu, to nema veze, ali ja sam onaj pogrešio, tako da je ovo je moja krivica. Jeste, dakle, viš, kod 2008, 10-8, jeste, upravo si, treće kolo. Treće kolo. Dakle, eto, čisto da malo umanjim ovaj, tu štetu, što nisam rekao na kraju šta je. Schwartzman nikada nije pobedio igrača koji u tom trenutku bio broj 1. 6 mečeva do sada, protiv broj 1, svih 6 mečeva je izgubio. E sad, ako to kažeš u toku meča i dobije, onda si naravno ti kriv, tu nema šta. Pa dobro, da, bili smo krivi kada smo rekli da će Nadal to bez problema da dobije, kada je imao i 9-0 skor protiv Schwartzmana i zaista ko je mogao da pretpostavi da će, da će se desiti ovako nešto. Ivane, su, da, nisu te komentatorske klete, jinx, tako zvane. Jinx, da, nije daleko od toga, ali onako uvek moraš da budeš oprezan. Ko je još dobio Vitasa 17 puta za redom? Je li to tako još? Gerolaitisa. Pa da. Da, sa Connorsom, kad je 16 ili 17 puta? 16 puta ga je dobio, kao niko ne dobija za redom 16 puta Gerolaitisa. A znaš kako umrao, znaš? Znam, ono je baš je bizarna priča. Hoćeš da ispričaš, mislim, onako, da li sada da ljudima pa ne, dobro, malo mislim, onako nije splasne raspoloženje zbog toga, pa baš dobro, je, baš pa je bizar. Pa jeste bizar, čovjek je ovaj, otišao kod prijatelja koji je imao neku vikendicu, to je bila neka 80, početak 80-ih, tako nešto, i, ovaj, i otišao da je prespavao u nekoj gostinskoj sobi koja je tu bila pored nekog bazena i u to vreme klima uređaji nisu baš bili ovaj onako previše ovaj moderni i kvalitetni kao što su bili sada. Čovjek otišao na neku podnevnu dremku, upalio klimu, pokvarilo se nešto i počela klima da izbacuje ugljen monoksid i čovjek se ugušio u snu. Znači, stvarno bizarno. Na kraju su ustanovili da se to desilo zbog jednog šrafa koji je trebao da bude zamenjen, koji košta dolar i po. Strašno. Znaš, baš onako glupa priča. Vitas Gerolaitis je bio jedan veliki, veliki šmeker, bio playboy, bio je... Ozbiljan, žurke najbolje jest, pravio, svi su išli kod njega jest, na žurke i tako dalje, i tako jest, dalje, da. Ali dobro, ovaj, ima tako još tih nekih teniskih priča baš interesantnih i sa lepšim krajem. Bilo je nekoliko bizar momenata. Ja bih pod jedan izdvojio one greške Adela Nura u meču Djokovic-Rud. To sam htio da te pitam, da. Ajmo o tome malo da pričamo, jer ja to nikada nisam vidio. Dakle, ko ne zna, Nur je 3 puta lopte koje su bile out zvao kao dobre. Sa tim što je 2 puta sišao da proveri i 2 puta Đokoviću objašnjavao da postoji, to je da je dobra lopta, on je vikao dobre lopte, bio out. I objašnjavao da postoji da je dobra lopta, treći put čak nije ni sišao posle onog servisa, nego je rekao Novaku, ajde dođi ti kod mene na stolicu. Pa da vidiš da li može. Možda neko prelamanje svetla bilo ili to nešto slično. Dođi da vidiš odavde, kaže da, odavde se kaže vidi da je out. Tako ja sudim ono što sam video i to je to. Mislim, dobro, trebalo bi na šljaci, bez obzira na specifiku podloge, mislim da bi trebali na šljaci, ako kamere postoje, da se koriste. Videli smo na kraju i taj video check review, pa tako je, da. Videli smo na kraju ono, ali dostupno samo TV gledaocima, gde su te lopte završile. U principu trebalo bi to da postoji na šljaci, bez obzira što može da se pročita trag, očigledno ne može baš tako čisto. Posebno oko osnovne linije, posebno tamo gde se igrači više kreću, gde je mnogo tragova i od patika, tako da gde je teren već onako prilično neravan, gde kada lopta neravno odskoči ne mora da znači da je samo odskočila od linije, ne mora da uvek da se vidi kako je linija očišćena nakon odskoka lopte, tako da jednostavno trebalo bi da challenge postoji. Kažem, kamere imaju i mi smo to videli, ali mora da se da opcije igračima da zatraže proveru. Jako čudne odluke Adela Nura. On nije sudija koji pravi generalno neke probleme i nije sudija koji tako baš fula, daleko od toga. Ali ne znaš šta je bilo, to nije bilo tenlice, to nije bilo sad ono, jer znaš, mislim, ceo svet vidi. Znači, ne možeš ti sad da kradeš Novaka i kao da pomogneš Rudu. Znači, to nije namera bila da on neće on... Mislim, ni zbog koga neku svoju karijeru da uništava bez razloga. Ali kako ne vidiš, kamera je zoomirala trag. Znači, mi smo na TV-u, ne pričamo o hokaju, nego na kadru snimatelja smo videli taj prored, razmak između traga i linije. Kako moguće da nisi video? Ima ona varijanta, on je čista linija. Četka, ona malo četka metla malo uhvati preko, više oko linije. I onda linije, nekada da. Taj
čist deo može da bude problematičan, jer se onda ne vidi baš tačno da li kači gde se završava trag, tako u stvari. Je, tako gde je. Počinje, gde, odnosno vidi se gde je završala, gde počinje. Tako je, sa tim što to nije bio slučaj sad. Znaš, i to može da bude ako da. Milimetar dva, a ovo su bile 5 i 6 milimetara su bili razmaci, to je ovako. I to je za tu marginu greške je zaista onako dosta. Pa da, da, i onako čudno je, ali kažem, jednostavno morao je da ide sa tom odlukom, on je korigovao linijaša, tako da je morao da onako jednostavno isprati ono što je u stvari on video da je tačno kao trak. Jednom nije, jednom jeste, jednom nije. Pa eto, da. Ali mislim da, vidi, na turnirima koji su igrali na šljaci ne postoji ovaj challenge zato što je skupa oprema. Međutim, može da se uradi Hawkeye Live. I ja bih pre to uradio nego dovedem challenge na šljaku. Dakle, nemaš challenge, ali kad su te situacije, onda sudija iz Hawkeye Rooma kaže, dobije poruku, ajmo na semaforu na ekranu da vidimo spornu loptu. Ne, ali i Rim i Madrid imaju kamere. I Monte Carlo ima kamere. Pa znam. Samo se ne koriste, nego oni dobijemo mi kao gledalci. Ne, ali govorim o ostalim terenima. Znači, ok, inače, centralni teren, ali da, sve kada pokriješ sve, to košta jako, jako mnogo. Dosta. Ali, dakle, samo da vidimo video review. Znaš, na kraju krajeva kao što je na Next Gen turnirima, gde postoji takva neka varijanta. Pa postoji, ali na Next Gen turnirima čini mi se da ni nema linijaša, nego su roboti tako kao tako. Što su bili u Cincinnatiju, tako da tu nema rasprave. I onda ima samo onaj close call. Tako je, nema rasprave i to je to. Oni viču fault out i nikakav problem. Jeste. Novak je danas imao jedan trenutak, počeo je jako nervozno to finale sa Schwarzmanom, padala je kiša, on je bio iz nekog razloga vrlo razdražljiv, naravno ništa neobično previše za njega i onda je posle trećeg gema koji je izgubio, a to je bio drugi break, dakle Schwarzman je vodio 3-0 sa dva breaka prednosti, ponovo se izdrao na svoj boks. Tamo su sedeli Vajda, Ulises i sedeli su Elena i Eduardo. I sad to je nešto što ne deluje lepo, naravno. I to je jedan od razloga zašto Đokovićev imidž još više trpi, jer ljudi prosto ne vole to da vide i to je nešto što ne rade, ne znam, ni Federer, ni Nadal i tako dalje. Ali to je Đokovićev ventil koji kod njega funkcioniše perfektno. I već godinom unazad. Pa to se zna da je tako. I ljudi koji sede tamo, znači Vajde, naravno prvi sedi tu i zna apsolutno da on na taj način pomaže Novaka da dobije meč. Znači, Vajda tako bukvalno aktivno učestvuje u poboljšanju Đokovićeve igre. Znači, tu sa majstore, ajde, reci mi to što imaš da mi kažeš, ja ću da isčutim, ja ću da te gledam, to je tvoje izbacivanje one negativne energije i kad se vrati na teren dobije 4 gema za redom. Pa dobro, to je sve u službi rezultata i svi oni igraju za tim i to je tako. I jednostavno mislim da oni ni ne zameraju Novaku na tako nekim stvarima, nema ni razloga. Pa, to je deo naprosto posla. Navikli su da tako funkcionišu. Mogu oni sada sujetno ono šta si ti dereš na mene, pa šta na šta to liči i tako dalje, to nema uopšte razloga da se tako nešto radi. Novak je takav, upravo si, mora da izbaci iz sebe neku frustraciju ili bilo kakvu nervozu. Naravno, sa kime će, ako ne sa najbližim ljudima, to da uradi, zato što zna da neće naići na prekor, neće naići na osudu, znaju da to tako funkcioniše i jednostavno to je najbolji princip. Nema to prekora osude, znači Novaka gledaju i prate njegovo raspoloženje, svi to je... Jeste, pa ima i toga, pa dobro. Znaš kako na treningu, kad prilazimo i vidimo, ne znam, kad kaže Miljan, raspoložen je u redu. Tako je, znači on, ako je sve, idemo srećni i zadovoljni, znači može sve, a kad su namršteni svi, znači da je Novak neraspoložen, ali prosto čovjek je takav i oni su to prihvatili na kraju krajeva. No dobro, to ide u paketu. Ide u paketu, oni su dobro plaćeni za to što radi, to je njihov izbor i to je to. E, i sad vidi, Novakov 36. Masters, prestigao je Nadala, ima sa obojicom i sa Nadalom i sa Federerom pozitivan međusobni skor. Da ne nabrajam sada još sve, 287. nedelja na prvoj poziciji je počela danas.
ponedeljak. I blizu je sada Federera i onako samo neki protok vremena će u stvari uticati da istigne Rodžera. Jimmy Connors još tu beži sa 109 osvojenih titula. Već neko vreme se govori o najboljem svih vremena, onom GOAT. Međutim, sada se te priče onako prilično zahuktavaju kako se bliži kraj njihovih karijera. A svi smo, nažalost, svesni da to u jednom trenutku mora da se desi i da će onako jedan po jedan samo da polako odlaze. Čini mi se da je ta priča o najboljem svih vremena još jača i još glasnija. Jednostavno, ono što je problem, nemamo bateriju testova po kojoj bismo to izmerili. Nemamo, pa to nije egzaktna stvar. Upravo to. Nemamo parametre, možemo nagađati o parametrima, ok, broj Grand Slamova, nedelja na prvom mestu, možemo neke univerzalne stvari uzeti u obzir. Pa ima ta četiri recimo, koje su najvažnije. I Novaku, eto, tu još malo nedostaje da se stvarno etablira kao zaista najveći svih vremena. Pa da, dobro, pazi, imaš, ajde, broj nedelja na prvom mestu, tu je Federer još uvijek u prednosti, imaš broj titula ukupno, tu je Connors verovatno nedostižan, imaš broj Grand Slamova gde vodi Federer, Nadal ako osvoji Roland Garros izjednačuje se sa Federerom, obojica će imati po 20 i ajde recimo da u tim elementima dominira Federer i sad imaš head-to-head, međusobni odnos, takođe kao apsolutno validan argument u tim kafanskim diskusijama ko je najbolji, što se nekad toliko zahukta da se ljudi pobiju, pogotovo u zemlji Srbije, jel? Gde je Novak u prednosti, odnosno i na Federera i na Nadala. E sad imamo one još neke dodatne, naš broj Mastersa gde Đoković ima najviše i tako dalje. Imamo one sada subjektivni, ono, ma on igra najlepše, on igra najbolje, on igra ovako i onako. Ali Šapovalov je juče, čini mi se, prekjuče, rekao super stvar, kaže, oni su ljudi svi GOAT. Sva trojica su GOAT. To ja pričam. Kao paket idu. Pa da. McEnroe ne bi bio to bez Borga. Apsolutno. I Borg bez McEnroe ne bi to bilo to. Lendl to ne bi bio bez Edberga. I obrnuto, bez Bekera. Jednostavno ne ide. Kurijer, Agassi, Sampras, španska ona ekipa sa sredine 90-ih. Ajde umešao si Guga Kuerten tu, ali jednostavno mora da postoji nekoliko autentičnih igrača koji se smenjuju i na broju 1 i po broju Grand Slamova, pa ko je mogao da pretpostavi uopšte da će neko da prestigne Samprasa sa osvojenih 14 Grand Slamova i vrlo brzo se i da. To dogodilo. Da, pa Australija 50-ih, 60-ih, zašto su toliko dominirali? Imali su pet najboljih igrača sveta, malo na jednom trenutku, jer su vukli jedan drugog. Na kraju krajeva, to je jedan od razloga zašto je Srbija uradila ovo što jeste. Jer imali su koga da gledaju pored sebe i da vuku jedan drugog. Tako je. Tačno, slažem se potpuno sa tobom. Pomenuo si to prvo mesto na svetu Đokovića i dakle, prestigao je Samprasa od danas i sad ljudi gledaju tu rang listu i Novakovi fanovi se nerviraju što nije pobegao Nadalu. Sada jako je Nadal izgubio zapravo mnogo poena, međutim tu dolazimo do one sada zavrzlame oko ATP poena, dosta pitanja nam postavljaju ovih dana, kako tu, šta. Situacija je zapravo vrlo jednostavna, dakle zbog korone i svega u prethodnih 18 meseci se računaju bolji rezultati na turniru. Najbolje je to dati na primjeru. Dakle, Nadal koji je osvojio Rim prošle godine, ispao je sada u četvrtfinalu. Međutim, ne gubi poene, nego mu se zadržavaju poeni koje je dobio prošle godine. Dakle, ta hiljadarka mu ostaje. I njih će da brani 21. Tako je. Znači, 21. brani tu hiljadarku, a ne brani ovo četvrtfinale. Znači, sve će to doći jednom na svoje, a Đoković će tako Wimbledon sledeće godine imati zagarantovanih 2000. Šta god da uradi, ali će zato 2022. godine doći braniti to na naplatu. Je, doći to na naplatu. Tako da, kada se sve sabere, u ovom prvom momentu jeste Nadal zbog takvih rezultata u prethodnom periodu favorizovan, ali u onom drugom doći će... Izniveli se će se i dobit ćemo. I meni se čini da je cela ta priča zaista na kraju sasvim okej. Okay. Dakle, oni su imali mnogo težak zadatak kako da reše tu situaciju sa poenima. Ljudi su sedeli, mozgali, mi smo kritikovali dosta ATP i način razmišljanja i sve, ali ja mislim da su u ovoj situaciji ipak uspeli da pronađu
nekako najnormalnije rješenje. Da, za ovo mora da im se kaže da su odradili dobar posao, čini mi se. I naravno u tim presecima, u tim trenucima u kakvim se dešavaju neke varedne okolnosti, jednostavno ne postoji rješenje koje će svakoga da zadovolji. Uvijek će neko biti oštećen i uvijek će nešto ići na ruku baš nekom drugom. E, tako je da bilo, je ovdje kome svima će, uglavnom odgovara. Da, koji će najmanje štetiti i ljudima. I uspjeli su s jedan posao, tako da eto, uglavnom govorimo loše o ATP-u i Novak pravi ovu novu organizaciju da bude kao odustaje. Sindikat i ne odustaje, ne treba da odustane, ali eto, nešto i dobro da kažemo oko ATP-a. Sad je razgovarao u Rimu sa Gaudencijem. Nije to valjda bio neki ozbiljan sastanak, jer dok traje veliki turnir i ne treba naravno trošiti vreme na to, ali su imali sastanak i malo su popričali i nakon tog sastanka Đoković je rekao da nastavlja sa tom inicijativom zajedno sa Pospisilom i sa ostalim igračima. Jako je Đoković taj koji je Gaudencija podržao, da ne kažem doveo na čelo ATP-a, ali ga je podržao, a znamo koliko Novak jak i koliko je njegova reč bitna u ATP hijerarhiji i sad to što pravi ljudi, to možda sad shvataju, to ne mora da znači nužno da zabije nož u leđe ATP-u. Ne, samo da se čuju igrači. Naravno. Zato što su u ovakvoj sad organizaciji igrači ostali maltene bez svog glasa. Zato svi što su preglasani kukaju za svaku odluku koja se njih tiče direktno. Dakle, ATP je institucija koja mora da štiti pre svega igrače. Pa onda interese turnira, organizatora, sponzora i tako dalje, tako dalje. ATP je postalo udruženje koje vodi računa isključivo i samo o sebi, a igrači su tu deo njihove igranke. E sad, da bi se to promenilo, Novak je digao glas i kaže u redu, sad ćemo mi malo da budemo bučni. Rekao da će razgovarati sa Nadalom, svakako, ali ne sad na Roland Garrosu, pošto, naravno, bilo bi sudo da se to koristi za to, ali će vjerojatno ono posle Roland Garrosa da možda odigraju finale, onda odu na pivo i kao ajde šta ćemo sa. Pa da, ali vidiš, recimo, ljudi isto imaju možda malo i pogrešno mišljenje o svemu tome. E sad, oni su na turniru, nema veze, ti ćeš samo da ga vidiš, pa ga pitaj, pa porazgovaraj sa njim, pa ono, ne ide to tako, oni ne razgovaraju nizgo, oni su došli tamo poslom, oni imaju razlog zašto su tamo i oni apsolutno ne daju prostora ni za šta sem onoga za šta su došli. A da, pazi, ljudi inače imaju percepciju onako sasvim drugačiju. Pre pa 7-8 godina razgovaram sa jednim eventualnim sponzorom za Wimbledon. Znači, šef marketinga te jedne firme. Neću, nije predstavno da kažem koja je firma u pitanju. I on mi kaže, super, hoćemo, sponzorisat ćemo, hoćemo se reklamirati i tako dalje, ajde molim te vidi samo kad intervjuješ Federera da mu staviš kačket sa ovim našim znakom. Jako, da. On me gleda i rekao, brate, si ozbiljan. Pa kaže, samo to dok prije, samo ta dva pitanja, kao šta mi, ne, mislim da ne može, a? Joj, rekao, da je moguće da ti kao direktor marketinga. Pa kao mogu da probam. Pa rekao, mislim, ajde, daj mi milionče. Pa, otprilike, to je ta tarifa što bi otprilike trebalo za ta 3 minuta da mu stavim to na glavu. Mislim da je to neka cifra realna koliko bi tražio. Moguće. A dobro. Suština je da nemaju baš ljudi onako odnos prema tome, misle da je mnogo drugačije, ali nije. Ajmo samo malo da se pre nego što pređemo na pitanje gledalaca kojih ima verovatno i opet kažem, uživamo u tome što je live i što ćemo moći da lepo komuniciramo sada i da odgovaramo na vaše pitanja. Želim da samo progovorimo par reči o Roland Garrosu. Sad se igra Hamburg, muški turnir, Strasbourg, ženski turnir, ali Roland Garros kreće već od ponedeljka i mnogo su već onako zakutala pitanja ko, šta, kako. Ja sam pobornik onog stava da dok ne vidimo žreb, da ne možemo da dajemo neke zaključke. Dakle, jeste, naravno, Đoković i Nadal će biti u različitim delovima žreba i neće moći da igraju pre finala, ali šta ćemo sa tim? Gde će tim dođe? Kome će tim da dođe? Da. Pa ne samo tim, još nekoliko igrača koji su takve mine koje mogu da i izbace ove i da naprave takvu štetu da ih uvedu, ne znam, u 5 setova, da ih toliko premori itd. Znači, dok ne vidimo žreb, mislim da mnogo, mnogo zavisi od toga. Ali svakako,
bez obzira na formu Dominika Tima i na sve, ja bih ipak Nadala i Đokovića tu stavio kao glavne favorite. Bez obzira na Rafino slabe izdanje u Rimu, on ide kao mašina. Kada dođe na Šatrije, to je jednostavno onako neki poseban moment, čini mi se, kod njega se stvori u glavi. Mada i Rim je osvajao mnogo puta, i Monte Carlo, i Barcelonu i tako dalje, manje više sve ove turnire na šljaci koji igra stalno, ali Roland Garros je onako poseban na pijedestalu i da li će doći do te 13. 12 titule. 12 puta, jedan turnir, neverovatno. Ali ne jedan turnir, nego 12 puta Grand Slam, da, Roland Garros, da. To je neverovatna cifra. Imaš još nešto da dodaš ili da krenemo na ove pitanjice? Ajmo na pitanjice. Ali mislim da ja nisam znao, mislim, ok, ovo nam je prvi live, ali ovdje ima strašno mnogo pitanja, nema šanse, ajmo da krenemo od početka. Sve. Hvala vam na interesovanju, u svakom slučaju, to je ono što treba da istaknemo. Hvala na interesovanju i hvala, evo vidimo ovako, na prvo imamo mnogo pohvala i lepih reči, da sad to ne čitamo, da se ne samo reklamiramo, samo velika zahvalnost i hvala za sve koji nas podržavate i pratite i cenite naš rad, bit će neka kritika, sigurno letit ćemo. Ajmo da krenemo sa Petrom Jatovićem. Viško, Ivana, koliko je Novak fizički na slabijem nivou odnosno na 2015-16? Čim se to najviše doći na šljaci, koliko to može da utiče na Roland Grosu u meču sa Timom Rafom u 5 setova? Pa jeste... U odnosu na 15-u čini mi se jeste, značajno. Ali on je mršaviji, ali to ne mora nužno da znači da je i fizički manje spreman. Na kraju krajeva znamo svi u tenisu da čudne su to stvari. Postoje neki momenti koji mogu uticati na tvoju fizičku spremu, a da nisi ni sam svestan šta je u pitanju. Dakle, bukvalno se probudiš umoran, znaš. Ali dobro, naravno, to su sad ono specifikacije. Ali generalno, da, jeste malo fizički slabiji, ali ja mislim ne u toliko meri da možemo da to smatramo sada kao neki veliki hendikep odnosu na 4-5 godina. Ne, daleko od toga. Može on bez problema da odigra i 7 setova i sa Nadalom i sa Timom. Tako da to ne bih smatrao nekim velikim minusom. Upoređujući naravno tu 2015. Mislim da bilo koje Novakovo izdanje je slabije od toga u smislu fizike, ali ima tu naravno i drugih aspekata igre koje su mnogo jače u odnosu na 2015. Tako da kada se sve to nekako izniveliši i poklopi, mislim da nema razloga da nešto preterano brinemo u tom smislu. I Grand Slamovi jesu, naravno, igra su 5 dobijenih setova i to može da traje po 4-5 sati, ali imaš dan odmora. I to je velika stvar. Novak je sad u Rimu imao 3 meča od 2 i nešto sata do finala, što je jednako fizički zahtevno kao Grand Slam koji može da traje 4 sata, ali imaš dan pauze. Čak je možda i teže. Tako je. I sada u modernom sportu, inače, ne samo u tenisu, nije problem opteretiti igrača. Ti tačno znaš faze priprema, metodologiju kondicionog treninga, znaš da napraviš dobre periodizacije u treningu, koje ćeš turnire igrati, kakav ćeš kalendar imati i tako dalje. Dobro, sad je to sve poremećeno zbog ove situacije, ali generalno ti možeš da zamoriš igrača onako kako treba i da ga pripremiš za sam meč. Problem je odmoriti ga u tako kratkom vremenskom periodu, zato što se zna koliko organizmu treba, 72 sata treba za kvalitetan odmor, organizma, muskulature, koštenost globnog aparata i tako dalje, ali jednostavno sada su to neke ledene kupke, neke magnezijumske kreme, čuda, neka masaža i tako dalje. Hvala, tako dalje, hvala doktore. Što pomaže da se bukvalno za 12-15 sati čovjek oporavi i krene dalje. Doktore Govedarica, hvala. Dinči pita, zanima se vaše mišljenje o situaciji u kojoj se našao Džunhur u Parizu. Da, to je trebalo da pričamo kad sam pomenuo Roland Garros, zapravo to je bila tema. Džunhur je pozitivan. Kao i Jel jeste Džumi?
Pa Pera Spinner je bio, pa su ga zbog Petra Popovića, njegovog trenera, u stvari udaljili sa pa na to sam mislio, Roland Garros. Na to sam mislio, da, na to sam mislio. Nekad si rekao Džunhur je pozitivan, ne, pa sam mislio da je da i on. Pera Spin je pozitivan, a znamo da ako si sa trenerom, ako spavaš sa njim, ista stvar se desila i sa Peđom Krstinom. Tako je. Potpuno ista, pošto je Bjelica, Gili, ima i nekih također stranih igrača i tako dalje. Jeste. Dakle, jednostavno onako, rigorozni su. Ne znam, zaista. Malo podsjeća na onu situaciju sa Peljom i Dalijenom u Cincinnatiju, odnosno u Njujorku, ali je bio Cincinnati turnir. Ako je to zaista, ako zaista testovi nisu tačni, to je onda takva nepravda prema igračima da je to strašno. To je, ne znam, nema reći. Pa vidiš sa Perom šta se desilo. Per je sklonjen iz New Yorka i onda je igrao Rim. Dakle, jel dobio negdje umeđu vremenu neki negativan test ili šta se desilo? Očigledno da dobio. Jer nije mogao dodati karantin i sve ostalo, nego čovjek nekih koliko, 10 dana posle pozitivnog je na test se pojavio na terenu, tako beš? Pa da. Dakle, nije tu bilo ni samoizolacije, koliko mora 14 dana da prođe i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je... E sad, ima ovo zanimljivo pitanje. Da li je mit ili legenda ili istina? Taj veliki prostor na Šatrijevu, odnosno Auslauf, koji je inače mnogo veći u odnosu na neke ostale turnire, koliko to smeta igračima koji igraju protiv Nadala, koliko to u stvari pomaže Rafi. Znaš kako, to je onako vrlo interesantna stvar, zato što je stvarno Auslauf na Šatrijevu ogroman. Ja mislim ima 12 metara od baseline do kraja terena, do blende 8 za Davis Cupove i Grand Slamove. Tako da je ovo još veće od toga. E sada, to je kao kada se recimo vozi auto 120 po autoputu, naravno u ograničenju, i onda siđeš sa autoputa i onda ti 60 izgleda kao da miliš bukvalno, a opet si u ograničenju i ne voziš sporo, daleko od toga. Kada dođeš na Šatrije, ti moraš da igraš brže protiv Nadala, moraš da hvataš te lopte. Tebi se čini da sve to što ti odigraš ide slabo, da nema nikakvog efekta. Jednostavno ubije te u glavu, a on je navikao na taj toliko veliki prostor. Ja samo hoću da kažem, nije mit, zaista ima i tekako uticaj to što je sam prostor oko igrališta na tom centralnom stadionu u Bulonjskoj šumi toliko veliki. Iako on, naravno, ipak nikad ne igra udarce sa više od, ajde, 6 metara, to je neki mag, osim ako ne mora, naravno. Ne, ali ti se osjećaš inferiorno, jer čini ti se da ne možeš da udariš loptu nikako. Znaš, kad izađeš iz balona, izvini, molim te, samo da kažem, u balonu onako sve ječi, pa odzvanja kada igraš, da, pa kao, kako sam ovo pogodio, onda izađeš napolje i ne čuje se ništa i kao, pa šta je sad od svojim forehandom, daj to još malo više, i onda tražiš više od svojih udaraca, a nema potrebe. E sad, moraš tu da se izbalansiraš, da se iskontrolišeš kad imaš toliko veliki prostor oko sebe, da u stvari kažeš, ej, pa ovo nije toliko loše, ne moram da rizikujem, ne moram toliko baš da lupam jako loptu. E sad, neko se upeca, a neko ipak prođe. Ja mislim da linijskim studijima najdraže, jer ne moraju da eskiviraju Nadalov reket kada krene da maše. Da vrti sa onim forehandima, nek ide život. Znaš onim, nek ide život. Tako je. Što je bilo. Azarenka, dobro, to smo pričali. Cera je 18-0-1. Šta mislite, da li se Čilić može barem prilično vratiti ono vojne tenise kao iz 2014. Halo napred i veliki pozdrav iz Mostara. Šljaka za Marina. Generalno problem, on se onako dosta slabo kreće i napred nas. Dajde na stranu, on to fino hvata, ima velike poluge i može da ohvati dobro. I kada dođe na mrežu, onako lepo zatvara nec. Ali kretanje napred nazad, posebno na niže lopte, na šljaci koje nemaju toliki odskok kao na betonu, malo je onako problematično. Bojim se da su ga sada prešišali, znaš, sada su ovi momci otišli toliko ispred njega i sa 32 godine, znaš, sad stvarno ne znam koliko može da. On je imao onu šansu pre 4 godine kad je bio treći, kad je zaista delovao moćno, kad je imao, šta se tada desilo, što je tada odigrao toliko loše. Ima tu raznih stvari, ima i povrede su ga tada malo napadale, ali ja iskreno ne znam, nisam siguran da može da se vrati. Mislim, bit će još nekih rezultata fini svakako, ali oni nivo tenisa koji imao, ne verujem. Ono kada je uzeo US Open, koliko pre 5-6 godina, 2014. 6 godina.
14. da, Nišikorija kada je tukao u finalu, taj nivo tenisa je jako, jako teško, ali Marin je naravno onako uvek opasan. Doduše ima onu čuvenu dozu autodestrukcije gde sam sebe pobedi i jednostavno protivnik ne mora da uradi apsolutno ništa, a čini mi se da mu se sve češće to dešava u poslednje vreme. Nine ball 9-2 Aleksandra, da li je Rafa baš toliki favorit na Roland Garrosu kao i prethodnih godina? Bookmakeri kažu da jeste. Pa ne znam kakva je kvota, ali nije velika sigurno. Svakako je da je najveći favorit, ali kao što smo pričali, da sačekamo mi prvo žreb i da vidimo gde će pre svega tim da uleti, u koju polovinu, pa i neki ostali igrači. Slađan Stamenković, da li misliš da će Novi do kraja krajeva stojiti preko 45 Masters i preko 20 Grand Slamova? Ne znam. Marija danas u studiju već onako, dala mu je 20 i nešto ovih Grand Slam titula i ne znam koliko Masters. Pa ne znam, pazi, 9 Masters to je jedna godina. Znači, toliko mu fali do 45. Do 20 mu fali 3 Grand Slama. To je malo jače od pola godine. To je jako teško, da se ne bavimo tim, ono, to je baš teško prognozirati. Nek su živi, zdravi, svi oni, nek igraju što duže, ja uvijek to pričam, meni je samo važno da oni traju i da uživamo u tome što je duže moguće. Tako je. Šta je sledeće? Da, ostati si nam dužan, da, dobro. Suveren podatak, Šocman je stigao umor, dobro. Pitanje je da li bi, kaže Mozlas, da li bi ishod bio drugačiji da je Dominik bio na mesto Diega danas? Pa dobro, ne znamo, dakle, ne znamo kako bi tim igrao do finala, to je već onako poprilično hipotetičko pitanje. Šta se dešava sa poenima sledeće godine? Pita Miloš Ilić. Pričali smo malo o tome, da. Tako je. Takođe bi Miloš Ilić kaže, volio da čujem vaše mišljenje o Novakovoj fizičkoj spremi na šljaci i skraćivanju poena, što mu nekada samo još produži mečeve. Znamo kakve atleta, ali nekako kao da manjka snage na šljaci. Pa, znamo za Novakovu generalnu ideju, da želi da što više sada skraćuje poene i da na tome hoće da bazira svoj tenis u narednih nekoliko godina, koliko će još igrati, a naravno skraćivati poene na brzim terenima je pomoću servisa i forehanda. E, ali na šljaci to baš i ne može tako. Na šljaci moraš da budeš mnogo kreativniji i zato jeste on malo nervirao svoje navijače. I gure drop shotove ove nedelje baš. Zato ih je baš nervirao možda malo i zaista kada bi sabrali, ja mislim da je odigrao sigurno u ovih 5 mečeva i odigrao 50 drop shot, ma kakvi više. On i može... mislim da je 50% samo bio uspešan otprilike. Polako, on sada priprema situaciju za ono što će biti. Dakle, u ovom trenutku apsolutno može da igra i onako kako je igrao, ali svaki meč za koji Nole proceni da tako treba da odigra, iskoristi i da uvežbava neke stvari u realnoj situaciji. Tako da mislim da mu ne treba tu zameriti. On sada samo priprema ono što će ga čekati one tamo sezone. Čak možda ne ni sledeće, nego tek 22. Naravno, Bože zdravlja da ga zaobiđu povrede i tako dalje, ali jednostavno mislim da je već sada počeo sa nekim promenama u svom tenisu koje će doći na naplatu kroz neko određeno vreme. Imamo ovde stvarno mnogo pohvala, stvarno se svima zahvaljujemo da ne čitamo sada to. Uroš Jović, koliko još nedelja siguran na broju 1? Pa, mislim, sad ne znam matematički koliko siguran, zavisi od rezultata, naravno, ali realno nedostaje mu eto tih nešto manje od pola godine da bude i velika šansa da će biti prvi ovo još tih pola godine i negde bi, ako se ne varam, početkom marta trebalo da stigne Federera na tom prvom mestu. Tako je, da. Mislim da je to da neko projektovano. Da, baš neki sam start trećeg meseca. Pa da, mislim da je to sada već onako izvesno da će se dogoditi, ali hajde da ne govorimo ništa unapred, da ne izmalerišemo, kako si to rekao. Tako je. Da ne bude ni jinx. Dobro, koliko ti malo da čitaš pitanja, ništa, ti pa, kuliraš, a ja pa se ovde... veći ti je računar, bolje vidiš da slovo i sada si sredio oči i sad je to, čini mi se, skroz okej. Da li mislite da Nadal pita Mr. Raja 30, da li mislite da je Nadal namerno izbjegao duel sa Novakom? Psihološki bi mu eventualni poraz imao teško prvi Roland Garros. Ja sam veliki antipobornik te teorije i mogu da vam garantujem da niko od njih nikada namerno ne gubi mečeve da bi izbjegao ovog drugog, ma koliko da se loše osjeća. Jer upravo ih to čini onim najvećim i šampionima. On u svom kodu nema opciju
bolje da ne igram protiv njega jer je bolje od mene. On u svom kodu ima opciju, ako je sad bolje od mene, e, ima baš da ga dobijem sutra. Prema tome, igrač je najbolje što može baš zato da bi dobio novu šansu da igra protiv ovog svog velikog rivala. Tako je. Tako i tu se potpuno slažem sa tobom. Jednostavno njima je to taj onako zapis u glavi. Nema, isto kao to što ima da trči na drop shot do kraja dok ne padne lopta dva put, tako ima i zapis da jednostavno mora da dobije meč i da uradi šta god da je do njega u tom trenutku, da da svoj maksimum i da ide, dalje. Tako da kalkulacije tog tipa apsolutno ne stoje. Milanka Lekić kaže, zašto je Nole bio nervozan i glavio na Vajdu? Nikada to nije radio. Milanka, ne gledaš mnogo Novakove meče. Ne gledaš mnogo Novakove meče. Novak kada dohvati Vajdu, svašta mu kaže. Navikao je, brat Marijan. Da. Dobro, u principu, sad vidimo, ovde se baš onako razbuktala kaže, Vladimir Radanović, lol, nisam mogao da verujem da ovako izgledaju ovi komentatori. Šta je mislio? Nemam pojma. Da li je moguće? Dobro. Aha, Takio Višković se sredio, odak sam ga prepoznao, uglavnom ga vidim preznojenog posle prenosa mečeva. Dobro, imao sam vremena, nisam se istuširao, ali imao sam vremena malo da iskuliram, moram da priznam. Pomislit ću, ljudi, šta ti radiš u kabini? Znaš šta, nekad je stvarno jako, jako teško. Sećam se, to mi je bio najteži meč u nekom, ne znam, fizičkom smislu. Protiv Bagdatisa igrao na Wimbledonu Novak pre 7-8 godina, možda malo manje. 5 sati je trajao meč. Taj meč je bio zaista, mislim, nije stvar naravno ni samo to što se dešava na terenu, nego prosto i kako se ti osjećaš. Ja sam imao neki problem, nije mi bilo dobro, ja sam posle tog meča samo legao i zaspao, znači u kabini. Bukvalno, samo me stiglo. Mrtav sam bio umoran. Nije lako, ljudi prosto ne znaju. A kako ti je bilo, Wimbledonsko finale, Djokovic-Anderson? Isto si se malo loše osjećao. Dobro, govedarice, dobro. Ovo je bio jedan nizak... To je jedan od tih mečeva, jel? Nizak, fantastično nizak udarac i sviđa mi se. I o tome ćemo možda pričati jednog dana. Sada nećemo. Možda. Dobro, ok, hoćemo da se lagano odjavljujemo, ovde diskusija ide super i baš mi drago što eto, sve to dešava. Mi možemo da najavimo da ćemo u buduće imati vrlo često naravno live-ove, kada nam to obaveze, podcast će ići uživo, kada nam to obaveze ove dozvole i da ćemo moći da imamo ovakvu interakciju sa gledalcima, potrudit ćemo se, napravit ćemo i neke igrice i svašta imamo nameru da napravimo još kada je ovaj podcast u pitanju i da sad ne otkrivamo, već u sledeće ne bi mogao da bude jedno vrlo, vrlo zanimljivo, ali ono što kažu onaki naše babe, nemoj da uretneš tako. Nedorečeno, da. Jeste, ali bit će vrlo zanimljivo. Je li to? Pozdrav, hejt. E da, prvo moram da kažem, pošto me neko pitao, jer jednom sam rekao da pozdravim sve ono koji znaju što je drnč, a nisam objasnio što je drnč. Drnč je... Sjajna klopa iz JNA. Drnč je, da. Da, ko je bio u vojsci, on zna šta je drnč. Drnč je najčešća hrana u vojsci, a ja sam bio u onoj staroj SFRJ vojsci, češće čak i od pasulja, i drnč je... Pašteta da se baci od svega. Otvorite frižider i sve što nećete da jedete, stavite u nešto i to je drnč. I to vam onda daje. Ali uživali ste, imali ste one injekcije koje su štitile od svega i onda je moglo sve da se klopi. Pio sam iz bare, sam pio vodu, kad nam nije došlo jednom, samo sam sačekao da malo, prešao kamion i onda smo sačekali samo da se malo slegne i onda smo pili iz... Da ne zahvatite baš blato. Da, joj majko, dobro. Pozdrav, Hed, šta si danas? Pa, pozdrav. O, si ti opet fina duša, samo pozivaš. Neće da hejtuješ nikada, a? Možda sledećeg puta. Ajde, pozdravi. Treba onako imati uvek pozitivne emocije, jel? Da. Širimo ljubav. Da, ajde. E, pozdravljam sve one koji su se bilo kada osetili ugroženo i kao žrtve bezumnika koji misle da se krijući iz raznih nikova mogu da vređaju po društvenim mrežama. Dobro, da, svi smo to doživjeli, ok. Ja isto pozdravljam, verovali ne hitujem, ali pozdravljam Jirgena Klopa.
ali ne zbog rezultata Liverpoola, nego zato što je sad juče kad je igrao Liverpool protiv Chelsea i kad je Christensen dobio crveni karton, neko iza njega, iz delegacije, počeo da aplaudira. A on se okrenuo i rekao, si normalan, mi to ne radimo. Znači, fenomenalna stvar. Oduševio me. Pravi sportski stvarno, potez, braveško. Svaka mu čast. To je po meni esencija. Ono, čovjek je stvarno, mislim, nisam fan Liverpoola, nisam ničiji fan, to da se zna, osim jednog beogradskog kluba, ali to što je uradio, to je zaista bilo fantastično. Kapa dole. Kapa dole, drugari, hvala najlepše. Vidimo se na 25. za nedelju dana. Ćao, svako dobro. Nije drnč, sad idemo na picu. I'm sorry.